Malo pre smo pričali o jednom kuveu, pa evo kako da razlikujete šta je kupaža, a šta kuve, pošto je u oba slučaja reč o mešanju vina. Kupaža i kuve su termini koji naravno dolaze iz francuske, odnosno iz francuskog jezika i uopšte je, onako da kažemo, opšte prihvaćen u celom svetu, čega i mi na našem govornom području tako koristimo, ne prevodimo ga faktički, a znači mešanje vina. Mešanje vina od različitih sorti, odnosno vina istih sorti iz različitih godina i tako dalje, i obično se kupažiraju naravno vina koja su iste boje, jel? Međutim, u Francuskoj ćete čak i videti, posebno u šampanji, da kuve predstavlja zapravo mešanje najboljih vina, odnosno vina iz najboljih godina, za stvaranje takozvanog TT de kuve, odnosno šampanjca koje su onako najskuplja i najmoćnija i najbolja. Dok kupaž, reč zapravo predstavlja onako možda čak i negativnu konotaciju tog mešanja, odnosno oni kažu bukvalno da preseče neko vino u prevodu te francuske reči, tako da kod njih to najčešće kad kažete kupaža zapravo predstavlja mešanje, ali možda malo neke, da kažemo, vina koje su malo lošije kvalitete pa sa nečim boljim da poboljšaju. Međutim, kod nas i generalno u svetu, ako neko kaže kupaža, odnosno blending, uglavnom na engleskom kako govore, pre svega predstavlja mešanje vina. Dakle, ne odnosi ni na kvalitet, nego prosto da je to mešanje nekih vina različitih sorti ili mešanje vina iz različitih godina. Da bi se dobio jedan drugačiji ukus. Tako, suština jeste da mi mešamo da bi dobili nešto lepše, odnosno vi ne možete da poboljšate kvalitet mešanjem, odnosno ne možete od jako lošeg kvaliteta vina da dodavanjem boljeg dobijete neko vrhunsko vino, i to uglavnom ljudi ni ne rade. Zašto bi lošije sa boljim mešali slično? Dakle, uglavnom se vina istog kvaliteta meša, jer prosto drugačiji profil. Dakle, neko vino ima jednu vrstu arome, drugo ima i druge, i onda tim mešanjem vi dobijete opet neko treće, jedinstvenije, onako specifičnije vino. To je suština.